Ja ne znam, današnja omladina stvarno od ovoga Facebooka i od ovih zajebancija. Jebem li ga, ima tu, ali da dugme se E, pa te... E, to! Dakle, facebookila sam kraj Morave, jeli? To je sad najnovije, onaj... Omladina misli da sve zna. Isprati ona, jutro sam se obukla, presvukla, malo plaknula, a druga kaže, sviđa mi se Simo Đuro Peru, ova je ručala ođe, ova je kupila novu posteljinu, vid ovoga, vid Fatima kako vozi bez ruka, i ljudi misle, svak sve zna. To je strategija Bog tebu, strategija bogatih, zatrpava je sirotinju sa suvišnim informacijama. A ne shvataju šta se događa. A ranije si imao kurac, nisi imao Facebook, pa nisi mogao znati šta rade budale oko tebe. Ali si onda ti je bilo dosadno, pa si čitao ove neke, šta su pametniji od tebe. U cara troja na kozije uši! Union! Čekaj, čujte li! U cara troja na kozije!